Enise, ja sam rekao Eni sin, ime koje će dobro zapamtiti. Ti si napravio novu pesmu, zove se Sve mi ide. Sve mi ide, da. I vratite, znate šta, čućete sad, pesma mi se jako dopada, ali ti si napravio, čovjek je napisao scenarijom za spot i ispričao si priču jednu potpuno. Pa da, kao cijela priča je spot, ono, kao, znaš ono, priče o kad imaš u glavi cijelo vreme tu neku osobu, pa kao pratiš je... Je se to tebi desilo, pošto znam da je to jedna ljubavna priča, je to tebi desilo u životu ili si ti to malo izmislio? Ma ne, ja sam to sve izmislio, ne mi se to nikako desilo. A nije? Ali to smo kao, šta ti kažem, kao poruku za, ako se to baš nekom desilo, da vidi kao preko spota da nije to baš tako neka loša stvar ako ti se desi, znaš. Da. Vidjet ćete. E, ti živiš u Švajcarskoj? Da. Ti si sa ovih prostora, pričaš i na nemačkom, pevaš na nemačkom. Sve. Da. Ja u stvari najbolje pevam na nemačkom i na engleskom, tako u stvari. Ovo, na naš jezik, inače, najloše pevam, ali najviše mi se sviđa da se bavim na naš jezik. A kako bi neki narodnjak zvučao na nemačkom, brate? Si razmišljao to? Pot, e, baš si sad ubacio. Pa ne, si razmišljao ono kao, brate, Nikad u stvari. Samo mi u Balkanu imamo narodnjake. Kako bi na nemačkom zvučalo dotako sam dno života? Ozbiljno pitanje, kako bi to zvučalo? Dotako sam dno života. Fešatem boden des lebens berührt. Gledajte, ko mnogo je tvrd jezik. Ajde, otpevaj, molim te. Čekaj, molim te, otpevaj to na nemačkom. Pa kako? Kako si rekao? Ne možeš imati previše š... Pa kako? Schatten Boden des Lebens berührt. Schatten Boden des Lebens berührt. Zvuči kao Falko, malo zvuči. Kao Falko, da. Ili polomit ću čaše od kristala. Ich breche Becher aus Kristall. Ovo je okej. Ovo je već okej. A kako otpevaš? Ajde, ich breche Becher aus Kristall. Ich breche Becher aus Kristall. Breche aus Kristall. Daj još neku, kako šta bi mogla zvučiti na nemačkom? Dobro, koji narod je? Potopit ću ovaj splav. Potopit ću ovaj splav. Vi nemate reč za splav. Nemamo, pa... Ne, molim te, ugučio sam je. Da, bravo! Pa ne, potopit ću ovaj splav, šta ti kažem. Švazenke dizen splav. A ne, nemamo mi tu reč splav. Nemate, da, nemaš reče, ne znam, baš ljubavni jezik. To baš može, to ima što repo. Baš sve lepo zvuči. E, ovaj... Ja uopšte ne znam šta znači splav. Ja mislim da je to ono što ima u Beograd na jezeru, jel? Tako je. E, to je ovo. To je ovo, da. To je ono što je kao pokazano. Koliko si ti ostao, sećaš naših reči, našeg jezika? Znaš te neke reči? Ja sam teo neke pitalice, te podsjetim da se spremiš za ovo tržište. Jao. Šta znači impotentan čovjek ili prepotentan? Pa dobro, impotentan čovjek... To znaš, dobro. A prepotentan? Pa sad... Ne znam. Dobro, kad neko ima velike sifone, na šta se misli? Sifone? Da. Drži kafanu. Eto, drži kafanu. Bravo. Šta je periferija? Periferija. Pa stvarno me sad pije periferije, ne znam. Da te pitam pa da vidim zbog nekih reči koje bi mogla da koristiš. Periferija, ne znam stvarno. Eto, moram malo duže šli. Periš sudove, to je... Periferija. Da, periferija, da, koristi ferija. Stvarno? Da, ne šaram se, mi nije, to isprobavam te zbog ovog tržišta da napravimo probaj. Ne, što se tiče ovog jezika, to je katastrofa živa, ne. Katastrofa, ali vidiš... Stvarno me ne pričam dobro. Ali pevaš ga dobro u pesmi. Sad ćete čuti ovo, ljudi, molim vas, pre ovo EPP-a... Pitaj ti njega na nemačkom nešto šta znači, pa da vidimo... Pa ja znam samo ono osnovno iz prve lekcije. Filur, fliktire mašine. Ich weiß nicht, wann die Maschine fliegt. A, pa to nije koliko sati poleće avion, to mi je bilo prva lekcija. Pa da, baš mi priču. To se sjećam. Ne znam kada ću da poletim, da li ću da dođem. Kako na nemačkom se kaže leptir? Schmetterling. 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 To znam ja. To sam nam sa Instagrama. Ja? Sa Instagrama, ja. Schmetterling, da. Schmetterling, ja. Zapamtite ovo, sad ćemo vidimo Sve mi ide od Eni Sina, premijera. Ove noći na YouTube-u mega jedna bajka koju je on napravio. Vidjet ćete, meni se pesma stvarno dopada. Čućete pesmu, ispod je fantastičan. Jedan kratak EPP, pa se pozdravljam. Enis i Sve mi ide. Učili smo novi dan. Enisa, ovo je top bilo, boga mi. Gdje si sve snimao? Tri grada, tri... Tri graba. Snimali smo u Novom Sadu, u neki hotel, pa u Beogradu, pa u Somboru. Somboru, da. Pa si letao avionom, pa ludnica. Pa neke avione, pa svečeg je bilo. Film. Čim imaš Diamond, taj label, je li to sve to što, to je sve Diamond što imaš na sebi? Ovo upravo je sad kao prvi sample za moju Diamond kolekciju, znaš, kao napravio sam na leđa kao cijeli logo. Gdje krenci malo da je? Gdje kamera? Tako. Gledaj, ovdje ovako kao... Bravo. To je D kao? Diamond. Kao Diamond shape, kao SE. Aha, kao, da, Eni Sin, pa kao u obliku Diamond. Čudo, bravo. Da. Bravo, postićemo tvoj studio, znači čuli ste Sve mi ide, pa evo pronađite to na YouTube-u večeras od sutra kad god, pa mislim da ćete se zaraziti ovom pesmom. Naravno.
Šta si htjela? Koga da pozdraviš? Jao, da, hvala puno. Znači, voljela bih da pozdravim svog Ujka Žareta koji me stalno prati u svakom gostovanju i moj najverniji pratioc u medijima. Mislim kad sam ja u medijima. Da, moj stvarno Ujko rođeni. Hvala što me gledaš i veliki pozdrav. Ja pozdravim sve članove porodice koji mene gledaju. E, hvala što ste bili gosti večera. Sva što smo rekli, sva što smo radili, pokazali smo i pesme i ludnice i sve. Šta će biti sljedeće kod tebe na TikToku? Pa, sigurno neki novi kontinent, ali ne znam sad šta tačno. Ne znam šta ću. Šta? A, će li neka nova pesma? To se spontano. Pa da, radi se na tome. Napravila sam već neku ideju, tako da ćemo sad da obradimo to. Jel ti moraš sve pesme da ti radi Heni ili može neko drugi? Ne, ja sama pravim pesme. A ti sama praviš, tu ste podelili. I u Lolo smo isto radili zajedno. Momci iz studija i ja, tako da. Znači, ali vi ste se podelili to kao malo posao, privatno to? A razdvojili smo posao i ljubav, mislim da je tako najbolje. Tako je, malo viski, malo Coca-Cola. E, delim vam poklončiće svima. Od dragog prijatelja Saše Matića izašao je CD. Ovo je što Vadrilo vam ja pokavim od srca, svako od vas će dobiti. Sale dolazi u emisiju odmah posle nove godine da bude jedna promocija kompakt CD-a. Evo, vidite, tu je neko isto lepo pako, zove se Dva života. Pravo. I tu je kompakt CD. Evo ga ovde. To možete slušati u kolima i to je top. A može li vratiti i na USB-u izvod. Hvala. Evo ga, ovo ćete dobiti svi. Odlepili su svi za Mobile Alo Fitersima. Ima ih na raznim mestima. E, to je ovo što meni niko ne vera. U malu svoju dodajte lepo, da ja nemam zaštitu. Ne možemo ništa, ali stvarno. Tako da ćete dobiti svi ovo, možete da zaštitite telefon. Pa možeš da čukaš onda ključan kako hoćeš po telefonu. Tako je, da se iznerviraš to, bez pronači, ali ono... Nemoj ženi da daješ to, žensko bi razlupalo 100%. I to što kažeš. Znači, evo, to vam je ludilo. Ana, za tebe čekaj da... Za... U stvari, Miloše, tebi i kesa sa sve ovim što sam ti dao moj duks. Sad, raspakovo si mi, raspakovo si vidio ovo celo. Ana, ti si zaslužila sve, dobit ćeš ceo set normalno. E, ali ja stvarno moram kaži da su mnogo prijatne majice, mnogo lepe. Majke mi baš idu uz levi spesto kec, idu top. Majke mi, ono se zavrnu rukavi, malo taj pazan. Evo, od metroa za tebe, Ana, jedna izraženja. Obuće, misli da je tvoj broj. Moj dragih saradnika... Da, ja sam sarađivala sa njima dugo i tada, moj omiljeni brend njih, Klaudija. Kakve si? Yes! Top! Prelepo se. Top, top, to bi mogo i Relja da nosi, bro. Ove su za Relju, vidi bele, ove idu u svoj pojeg. Evo, kad ti poklanjaš, izvinjam se što nisam donao svima poklon najbliže srcu, iako je s desne strane, za mini srcu. Ja krenuo, ja sam krenuo. Misliš da je za tebe, a? Ko da, da, naravno sam mislio. Ovo je pošto... Uputio sam mene, izvinjam, ja sam čera. Nešto iz Midi Bokne kolekcije za mini, izvinjam se što drugima nisam donao. Hvala, jebat... Prelepo, jedno čekam, neću sada otakujem, ali gledat ćete unpacking na mom Instagramu, dragi moji, vrlo uskoro. Unpacking na Instagramu. Ja, kaže unboxing, kako veš. Šta god, nebitno, lepo, gledat ćemo. E, hello smile, ovo što ste, jesi ti hteo? Vidiš kako su mi lepi žuti zubi. Onda ćeš ovo da rešiš, hello smile, fantastična stvar. Ne, to kad se vraća kasno uveče ovaj kuće, pa da može da ubode ključ, znaš, to sija svetli i to je, znaš. Sjajna stvar. E, onda ovako, Biota Intima gel za dame, sve će dobiti ovako dajem po jedan, izvolim, Krina. Legend Worldwide, evo, jedan poklon voucher, eni se sama tebi kad si ovde možeš malo neke garderobe sebi da dobaciš. Hvala. Ako je Soccer Bet, da, sjajna garderoba, ja nosim njihove stvari. Evo, Soccer Bet voucher online ili šta god, da. Naravno, Ana Life, dame, jel bi neka žela nešto da se popravi, doradi i to? Možda neki novi nos. Pa vidi, uvek, ali šta je, opšta bolnica i sve ostalo, fantastični su i za, osim ultrazvuka, za sportske povrede, za tvoj zglob. Evo, i ova Nikoli da daš, pošto mi je poslala ona pitanja. I ja mislim da smo mi, ne, nisam, da, Hello Smile, evo ti je ceo paket Hello Smile, izvini, molim te, ovde imaš i aktivni ugalj i još neku olovku, bez rezanja, ovo je kompletno full, i evo gorki list. Realno najviše njemu treba daš, jer si mu davao najviše ovih. Teški pitanje, da. To će treba unapred da mu daš za ovu izvolim. Evo izvoli, Mimi, da uživa svoj ostatku večer. Gorki list, svi ćete dobiti sve to isto. Hvala što ste bili moji gosti, evo, čuli smo sve nove pesme, vidimo se ponovo s novim pesmama, novim ulogama, novim predstavama, šta god, tu sam, Mimi, čekam te sa novim pesmama. Da, hvala puno. Krina također. I ako neko slučajno, evo, iskoristit ću priliku, neću dugo da ukradim, ako neko slučajno ne gleda Besu do sada, sada ide finale, završne dve epizode, tako da
gledajte, mislim da smo napravili. Hiljadu ljudi mi je postavilo pitanje, 10 epizoda ima druga sezona. Sad je gotovo već, to je pri kraju. Može najmanji fun fact. Dečko koji meni montira spotove od prvog do dana današnjeg, montira sada Besel. Znači, za Bogdana sve i sve. Za Bogdana? Da. Evo, svi ga pozdravljam. Anči, čekamo te s novim pesmama ili nekim novim akcijama i to. Enisa, mi se vidimo kod tebe u Švajcarskoj, mi se bi to bilo okej, pratimo se ovo što dalje budeš izbacio. Trebali bi nekada se vidimo tamo. Tako je, sa zadovoljstvom dolazim. Nosim Balkan u Švici. Eto, to, to. Samo da iskoristim priliku da pozdravim sve ljude koji me gledaju, sve moje ljude i ove koji su došli sa mnom u studio, tako da eto. Hvala svima, mi se vidimo za 7 dana. Laku noć, prijatno, ostavite uz Kanal Televizije Pink.